Ovo su zlatni sendviči Jovanče Micića, po mom omiljenom liku iz romana Branislava Nušića. Kada je Jovanča Micić iz Jagodine krenuo na svoj put oko sveta, on je sa sobom u svojoj torbi poneo hranu da bi imao naravno za put. Ja sam se odlučila danas da napravim ove sendviče i dodam u toj njegovoj torbi. Sendviče sam pravila od ćuretine, pošto smo mi Jagodinci poznati po ćurkama koje se uzgajaju u našem kraju. Za ove sendviče koristila sam povrće, znači sveže povrće. Napravila sam jednu laganu salatu, žargarepa, crni luk, paprika, svež kupus, zelena salata, malo peršuna i to bi bilo sve. Dodala sam soli, bibera i malo sirćeta. Za zemljičke sam već gotove uzela, možete napraviti sami. Nisam presekla na pola i premazala kiselom pavlakom. Sendviče sam najpre nafilovala tim povrćem, a zatim dodala ćuretinu koju sam marinirala u soli bibera, malo tucane ljute paprike, jer kako bi bilo ona daje poseban zlatni šmek i ukus koji je neodoljiv. Tako sam odlučila da ove moje sendviče nazovem Jovančinim sendvičima i dodala u njegovoj torbi na naš put oko sveta. Dobro vidite ovde u ovoj čaši nalazi se jedna rakija višnjovača sa višnjama poznata u našem kraju. Pa gde bi Jovanča krenuo na put, a da sobom nije poneo neko malo čokanče, eto, da se nađe. Hvala na gledanju, bit će mi zadovoljstvo da isprobate i napravite ovakve sendviče. Prijatno, zapratite kanal ako već niste. Pozdrav!